Dobar dan. Zdravo. Moje ime je Petar Strugar, imam 31 godinu. Ovo je Minja Subota i on ima 81 godinu. Ukoliko bih se ja inficirao koronavirusom, meni verovatno ne bi bilo ništa. Dok s druge strane, Minji verovatno bi. Zato ne bi bilo loše da se pridržavamo pravila, da peremo redovno ruke, da izbegavamo lični kontakt, da izbegavamo gužvu i ako je moguće nekako da ostanemo kod kuće. Treba da odradimo svoj deo posla i da budemo odgovorni prema sebi i prema našim starijima. Kući, čao! Ćao, idem!